Moji dragi ljudi, iz ex-Juge cijeloga svijeta, ja sam Sebahku, a zovu mi Bavko.ba. Bavko.ba. I ovom je kanalu vodit ću vas ja, Bavko.ba, u serijalu Život jednog bageristi. Ovo ti dnevnik jednog bageristi. Evo nas, dragi gledalci, u Strgačini. Evo, hoćemo da nešto radimo ovdje. Da pravimo neke placeve pored ovog prekrasnog jezera, gledajte. Evo, danas ćemo raditi s ovim novim katom, vidiš. Vežbu razarčena. Moćnije mašini, ko nova i šiki, gledaj. Ima da ovo pobucamo sve. Evo mora se to čuvati, gledaj, to ti je novo burazer, ovo je grahota. Ovo je grahota da ga čovjek granom malo ogrebi. Matere mi moji. Dovuku smo je s ovom šlepom, vidiš ovi, ovo je Renault. Boga. Eto ti moji dragi gledalci. Napadamo s ovim katom. Znači, u mjestu Strgačina pravimo ovdje ispod placeve neke prema jezeru. I gledajte ljepoti kako je tu fino. Moje dragi gledalci. Gledaj se curi nagore i prirodi. Eto. Čekam ovoga domaćina da nam pokaže šta kako i startujemo. S ovom mašinerijom, moje dragi gledalci. Evo nas kopamo, dragi gledalci. Evo nas u jezeru. Evo gledaj. Evo nas kopamo. Kopamo, pa to je za neke vikendici. Moji dragi gledalci. Evo nas s ovom mašinom. Zarovili smo se do jezera skroz. Skroz i do jezera. Eto ti. Boga mi jesmo. Moj burazarčino fini. Imamo još, moramo skroz izaći tamo. Iza one krivine skroz tamo moramo proći. Eto ti. Evo, dragi gledalci, aman smo pri kraju. Kopamo, evo ovi, za ovi vikendica. I silaz u jezero kopamo. Ne znam da ovo vidiš, kasnije ću ti pokazat kad izađem ove lijepi roka. Samo da vidim, još malo imam tema da ovo raširim. Eto ti. Kopamo, duhamo. S ovom mašinom, moje fini roka. Zaro veliki. A kiša padala. Evo ovdje ja silaz pravimo da se mogu čamci spustiti u jezero.
Da se mogu čamci spustiti. Moj fini roket, ti gledaj. Gledaj urnebese. Stumarovo se nešto, hoću opet kiše, pa odmah zakeca ovo boto. A ovo malo nabacim zemlje po botu, pa opet rastreljam da ga pokupi botu. Evo gore ovaj smo put napravili, gledaj, gore i ovo su ispod potojiti. Moji dragi gledalci. Znači, mjesto Strgačina. Valjda je opština Rudo, ne znam ni ja majke. Opština Rudo je 100%. Mjesto Strgačina. Nalazimo se, evo kopamo s ovom mašinom od mog Jerančinih halča. Ovo me jednom gospodinu. Hoće naki ovdje bungalove, naka čuda, ne znam ti, ja boga mi šta je, kako je, ne znam. Idemo dalje, nešto se stumarovo, da opet ne sastavi pljusak. Voto je tu živo, kecav ubij Boži. Idem, još imam tema nešto da ovo poravnjam i da vidim, tu bi bilo tu, ako šta ne izmisli kad dođe ovaj gospodin. Eto, pa se vidimo nešto kasnije, moji dragi, gledaj ljepote i jezera materiti tvoje, gledaj. Tu samo nake ove lađe zakrčene i vikendice, samo vikendice oko ovoga jezera, samo vikendice. I čamce vidiš kako talasaju, eto ti. Još malo pa odo gore mi je ovaj Jerančina, moj baki, ovaj bakir, lični mi on vozač, vozi me ovdje do mašina. Da manemo makar konzervu, nešto me istrugalo, nešto sam kogladnio. Odo još malo pa ću ići gore kod baketa mog Jerana. On mi je podrška ovdje ako mi šta treba i tako, eto da nisam sam. Da makar koju konzervu mahnemo, materinu i nešto me ko zavija želudac, eto ti. Pa se vidimo nešto kasnije, moji dragi gledalci. Čuvaj se jedna biva, šta ga roviš tuda. Crve valjda fatava ptica, majke. Čuvaj se, tako ti Boga. Zgazit će te ruka. Malo da ovo utebam, majko. Malo utebam ovdje. Neke tvrđi, šta ja znam da ovo ne prhni dolje u jezero ovu. Težak je ovaj bager, može on ovo dobro ubiti. Ma dobro evo, ne znam, boga mi šta da mu tandaram dobro evo. Raširio sam koliko je rekao da raširim, šta ti ja znam, ovo je dobro. Nek malo grabljama razdrcaš, ne znam, boto. A još ćemo malo, hajde. Dobro, brati. Evo došao je ovaj. Nekaj. Sad će doći dole da vidim. A ja evo hoću da jednu ispušim. Sad će kad doći da čizme obuče. Ma ja, dobro.
Evo, dragi gledalci, završili smo ovaj program u Strgačini. Evo, čekamo Auća da dođe po nas da nas prebaci bager. Čekamo ga, program je znači završen, projekat je završen, iskopali smo, idemo u bazu. Evo moj bake, moj saradnik što me vozi, moj vozač. Pao je malo golfa da napuni mobitel. Ko katandara na njemu povazdan, pa ga isprazni. On mi je desna ruka, boga mi šta mi treba, on donesi, odeš ovim golfom, trkni. A kad je nova mašina, ne treba ništa, eto ti. Povuče mi nafte i tako. Evo, čekamo, znači, Auća se pokrenemo iz Strgačine, nešto se i ne oblaču, a najavili su i kišu. Moramo negdje naći kakvu međurinu. Nemamo ni daski da se popenjem na ovu šlepu. S kakve međurini ćemo se popeti, moji dragi gledalci. Pa se vidimo nešto kasnije.